Donimo ćemo da krenemo polako, ali sigurno. Pa može, baš. Nikad nije kasno, ima 13 godina. Oh. Ništa ne radite, a ja jedem. Evo kako vođa čisti. Ja tražim da vidiš kako vođa čisti. Da ti ja pokažem kako vođa čisti. Evo. Tako vođa čisti. A šta meni nikad vrte neće biti jasno? Da su oni plaćeni da se ponašaju kao budale, da su stvarno retardirani? Pa njih plaćaju zato što su oni budale. Aha, znači to je ovo oba što sam ja rekao. Znači oni su budali zato ih plaćaju. A da. Evo, vidiš kako lijepo očišćeno. Moraš prođeš selekciju. Ne možeš ti da prijaviš. A čekaj, koja je selekcija debilizma da bi upao? Konkurs, da. I oni te procene psiholozi, da li si normalan ili nisi. Ako vidi da nisi normalan, onda prolaziš. Uži krug. Znači ja i ti bi prošli lagano. Pa bilo bi tu mrtva trka, ja i ti i Miljana Kulić. Mane, molim te, samo matavu. Ajde, neće opozirati. Mislim da bi nas Miljana zajebala obojicu, da te realni da budu. Gdje si zeko? Šta ima? Šta ima da ti jebem tetku? Ne on tako da sluše, krmačo jeno. Zeka, bazi, ima taj kvalitet. Pazi taj hod, brate. Pazi, evo. Gdje si zeko, šta ima? Pa ima da ti jebem tetku. Ne on tako da sluše. Ali pazi, mali ne reaguje i ne napada zeku dok se zeka ne odali na sigurnu distancu. Si primetio? Mali inteligentan. Krmačo jeno. Da li bi volila da ti pokažem sve? Naša kolegica Miljana. Brate, čiji je talentovan glasić lep? Prepoznatljiv glasa. Prepoznatljiv. Buš kalife. Da li bi volila da ti pokažem sve? Gdje ste primili vakcinu? Ovdje. Mislim, da li ste primili vakcinu ovdje ili u Srbiji? U Srbiji. A recite mi, jel imate nekakvih nuspojava? Nemam šućur, alahu ne. Ovo je žena pobedio. Mama, na koga ja najviše vučem? Pa na baku vučeš. Znači vučem na baku. Dragice, si nacrtala te dve linije? A daj da vuče... Helikopter, helikopter! Realno smara lika, ako ćemo realno da... Dobar mu je ova iskra. Helikopter, helikopter! A šta je fora s tim helikopter, šta nije mi jest? Pazi, ovo je na Filmori 100% editovo. Ne Filmora, brate, ovo je na Vio Video, brate. Filmora je za ovo precenjen. Na Movie Makeru, brate. Na Movie, da, Windows Movie Maker. U, brate, ni Windows Movie Maker nije ravno ono. Znam si ti da ti živiš u zgradi pored ovih, iznad ovog lika. I vidiš kako on snima, kako ovo skakuće. Ja bi se prekrstio ko Miljana, ko ona žena, brate, ona bre... Šta ti misli, od čega se ovo nuspojave? Da li se ovo neke nuspojave? Ja kad bi ga vidio, znači, moja paca na terasi kad bi ga vidio, da bi samo rekao, evo ih... Da li bi... Opa, ko je ovo? Ko je ovo, brate? Miljana, brate, Miljana, naša... Konačno, brate, neko kvaliteta na ovom YouTube streamu. Kvalitetno štivo, brate, puš. Volela da ti pokažem sve, sa vrha Buš Kalife. Da li bi volela... Ima pitanje što je, brate. A reci ti meni, ko je po tebi, evo da sad rangujemo, ko bi pre prošao u parovima novim? Miljana ili Ukiku? Miljana već ima prolaz, da li bi Ukiku mogli da radnoš? Veterina. Ja mrzim veteran, brate, ne, veteran. A, ja sam rekao veterina, brate. Veterina, brate. Šta je, brate, ovo? Znači, korona, ljudi umiru. Na respi, pune su bolnice, ludnica. Evo ih! Medicinske sestre umeđu vremena. Brate, meanwhile. Ovaj bate je osvojio TikTok, on je osvojio TikTok. Umi babu i tetku, u isto vremenu. Čovjek je dupli geni. Farbam ja i kosu i šminkam se i oblačim se i sve. Veliku volju imam za život. Ja? Tela bi da se udam, ali me neće niko. Ova gospod ima više volje za život nego ja i ti zajedno.
To je tačno, to je definitivno tačno. Kako jedna mlada devojka sada gleda naš program edukativno zabavnog sadržaja, da je to, da uspe kao žena? Na koji način ti ima objasnije, pa ti kao sociolog, psiholog, čovjek iz naroda pre svega, kako ona da uspe da se probije na društvenoj lestvici? Mislim da je potrebno da gledamo motivacijne videe kao što jedan ovaj, recimo. Naprimer, mislim, malo ljudi to zna, ja sam 5 dana bio u krevetu, nisam mogu da ustanem. Ovaj video me probudio i dao mi... Podigo ga, iz mrtvih ga podigo. Da, Johnny može lično sam, jer on je svedok. Ja sam jeo farbokosu. Da. Reci mi, ti si ovako, kao sam napomenuo, sociolog i tako dalje. Kako je mladi čovjek da reši problem raskida? Njega je devojka ostavila, Miljana, ne znam, Miljana mu se zove devojka, nije Kulić. Njega je ostavila, šta vam sada radi, Johnny, ti kao sociolog? Efikasan lik, pokazalo se je da snimite video kako plačete i okrećete na TikTok uz neki tužan sound. Definitivno, vidi se da je dobro prošlo. Ova pesma je za one koji su prekasno shvatili šta su izgubili. Gde su Bugari ovde? A iza leđa vrebaju. Kažite vi meni koje su bile poslednje reči Sneška Belić. Teško je. Pomozi mi, brat. Jebe, brisunce. Šta se odjevo? Opa, ko je ovaj čovjek? Polu čovjek, polu cringe. Šta mi je naprimer žao? Naprimer čovjek ima samo 19.000 lajkova, da kažemo, a ona žena kineska ima 4 miliona, brate. Jel to u redu? Filipović zaslužuje više, brate, realno. Vrati, čovjek angažao ženu da mu igra u video. I stavio je green screen i sliku i sve. I sve, morac ima ženu, green screen, da radi sliku. On je sve to uradio samo zbog TikTok. I da odde da se slika tamo, vidiš, na svadbi. Da, on je, znači, pazi, obukao delo, slikao se. Ubio delo. Da ti pokažem sve, sa vrha buš kalife. Ali bi volela da ti pokaža... A brate, ko je Dejan Dragović fanpage? Ko je napravio taj fanpage, zaista mentalno, ne znam da li je u redu. Ne znam da li je mentalno u redu, brate. Beda, brate. A da mislim osobi, vidi. Mislim Dejan Tite, tu osobu koja je došla, otvorila TikTok i rekla ja ću da napravim Dejan fanpage. I ovako je kucala, Dejan Dragojević FB. Zamisli taj mentalni sklop te osobe koje tu rade, samo zamisli. Brate, ne, mi smo za ostalo, mi ne znamo ko je. Ne, mi je 85.000 lajkova, a ja dam Filipović 20, ne možeš kupiti. Opa, evo ga, gospodar TikToka. Ali bi volila da ti pokažem sve, sa vrha buš kalife. Ali bi volila... Brat, popljeno, na kuhinju. Zove si dete koji gleda ono malo, tate, ča te uradiš? A on, čuti sine, imam TikTok. Leđima mi sranja, ali dušo mirno spava. Evo, ne, mi... Čime se ove devojke bave? Mislim se bave štampanjem. U kopirnice radi. Ne. Koliko snimaš već? 51 minuta. Dosta, razvaja, eto, to je u filmu. Mislim da će biti kvalitetnog sadržaja, dovoljno. A biće.